Kolege, molim vas. Kolege, molim vas da se malo utišamo. Dobroveče, dobrodošli na seminar fudbalskih trenera Fudbalskog saveza Vojvodine. Dobroveče. Molim vas da se smestite i čisto jedna informacija pre nego što krenemo, molim vas da utišate vaše mobilne telefone ili da ih ugasite da ne ometamo jedni druge. Evo, sačekamo ćemo malo samo da se kolege smeste, pa ćemo da zvanično krenemo sa programom. Pre svega red je da vam se predstavim, moje ime je Spasoje Jelačić, ja sam vaš kolega, fudbalski trener. I pre svega veliko mi je zadovoljstvo što vas vidim u velikom broju i želim da vas pozdravim. Naravno, pre svega da pozdravim naše koleginice, kolege, eminentne goste. Pre svega bih naglasio i želim da pozdravim generalnog sekretara Fudbalskog saveza Vojvodine, gospodina Miodraga Cvijića, zatim našeg gosta i menadžera edukacije Fudbalskog saveza Beograda, Dalibora Zorka, kao i našeg uvaženog profesora, gospodina Lajoša Kokaja, koji nas je udostojio i njegovo prisustvo je zaista za svaku pohvalu i dobrodošli. Naravno i sve eminentne naše kolege, fudbalske radnike i radnike iz drugih sportova, zaista je veliko zadovoljstvo što su ovde prisutni sa nama. Pre nego što krenemo na zvaničan program, a već svi ste upoznati šta nas očekuje, ali pre nego što krenemo na zvaničan program, želeo bih da vas obavestim da ćemo imati jednu malu svečanost. Pa da vas upoznam sa time, znači, reč je da ćemo dodeliti najuspešnijem treneru u ligama Fudbalskog saveza Vojvodine za 2023. godinu plaketu Vladimiru Livaji, koji je trener fudbalskog kluba Željezničara iz Inđije, gde je u prethodnoj godini uspeo sa svojom ekipom da se plasira u viši rang takmičenja, a sada je trenutno u Srpskoj ligi Vojvodina na drugom mestu. Iz tog razloga pozivam generalnog sekretara gospodina Cvijića Miodraga da mu uruči prigodan poklon. Sada možemo da zaista da nastavimo sa našim programom i zbog čega smo se u stvari u ovolikom broju okupili, zaista je veliko zadovoljstvo što vas vidimo u ovolikom broju. Naravno, sa nama su dva velika sportska radnika, sportska stručnjaka, dva velika sportska imena i imat ćemo dva predavanja. Dve prezentacije, kako god hoćete. Naravno, prvu prezentaciju će nam prezentovati i pokazati profesor dr. Marko Stojanović, trening sa mlađim kategorijama, trening snage sa mlađim kategorijama i naravno, svi ste upoznati sa profesorom Marko Stojanovićem, čovek koji je u fudbalu dugi niz godina, koji radi u ovoj eminentnoj kući fudbala u Fakultetu fizičke kulture i vaspitanja. Da ne bismo ugubili puno vreme, daću odmah reč profesoru Marku Stojanoviću i da svi sa velikom pažnjom oslušamo njegovo predavanje. Profesor, izvolite. Hvala, Spaso, zaslužio si dnevnicu. Ono što smo se dogovorili. Zaista mi je veliko zadovoljstvo. Prvo, ovo je moja kuća, ja nisam gost, ja sam domaćin ovog predavanja, ali, znate, studenti su sjajni, mladi i od njih nastaju buduće generacije koje će voditi ovu zemlju u makrosportu, ali je mnogo važno i da na fakulte dolaze ljudi koji sada rade u praksi. Tako ta neka kombinacija prakse i buduće prakse mislim da je optimalna. Zato mi je mnogo drago da vas vidim u velikom broju, većinu vas lično poznajem, što znači da sam zreo za penziju, da vam kaže Ramo Amadeus. Ja ću probati kratko, u 30 minuta, da vam ispričam nešto što onako, ako ste slušali neko moje predavanje, znate u stvari o čemu ću ja pričati. To je jedna tema koju ja sad već jedno 10 godina, od kada sam bio u Rostovu 2014. AC je bio trener tamo,
Ja pričam tu priču, ali sam i malo osvežio da bude malo interesantnija, ne možda vama, ali će meni biti interesantnija. Dakle, tema je šta bi trebalo raditi u mlađim kategorijama, ili trening snage u mlađim kategorijama, ili neka je sila sa tobom, ako ste gledali, ja sam veliki fan najboljeg serijala svih vremena. Dakle, probat ću da vam ispričam u stvari dve, tri priče. Znate ono, mi živimo u nekom turbulentnom vremenu i nikad se brže nije živio. Pre 100 godina su ljudi mislili da se živi najbrže i živelo se tada najbrže. Međutim, sada smo svedoci neverovatnog razvoja tehnologije i života generalno u svakom smislu. Naprimer, pošto smo na univerzitetu, da vam kažem da količina informacija novih naučnih koja se na dnevnom nivou, na godišnjem nivou dobije iz oblasti sportskih nauka je toliko da za 5 godina se duplira znanje. Ne kažem da je svo znanje ekstra kvalitetno, ali količina informacija je neverovatno velika. Od 2-3 hiljade radova koji su se objavili pre 30 godina, danas preko 35 hiljada naučnih informacija izađe iz oblasti sportskih nauka. Evo Zoran, to zna možda i bolje nego ja. U drugim oblastima isto tako. Vidite šta nam se dešava. Taman izađe jedan BMW sedmica, ne prođe godinu i po dana, evo ga novi BMW sedmica, koji ima nove spoilere, novo ovo, novo ono, ne znam. Tehnologija je nešto što se razvija neverovatnom brzinom. I u tom smislu, evo jedan primer kako izgleda, ne znam da li imamo zvuk ovde. Pogledamo kako izgleda Formula 1 50-ih godina. Klanca ovaj šajb. The tires are changed at last. A crewman polishes the windshield as Holland moves away just 67 seconds after he stopped. 67 sekundi dok nije izašao iz pit stop. Pogledajte, 2013. I sad pazite, sinoć sam kasno ovo radio, pa mi je žena rekla, ajde u krevet, nisi normalan, do 5 ujutro praviš predavanje. Ovde fali još jedan klip iz 2023. Ovo je 6, nešto sekundi, i sada je sekund 78. Znači, sada je sekund 78. I pogledajte, ja nisam našao bolji primer da objasnim kako se razvija sport. Bilo koji sport, pa i fudbal. Jeste čuli zvuk kako je izgledao 53. najbolje na svetu? Najbolje na svetu, što je bilo tamo 50. godina. Kakav je bio zvuk, koliko ljudi je tu radilo, kako izgleda ta mašina i koliko vremena treba da sad zameni gume ili šta već. I kako je izgledao zvuk iz 2013. koliko ljudi radi, kako su oni organizovani i za koje vreme se završi taj neki posao zamena gume. Šta je posledica i u drugim sportovima? Isto je tako. Pogledajte, na primer, Golden State Warriors 2005. kako je izgledala ekipa, da ne komentarišemo kako su kvalitet tih majica i šorca, to nije važno, ali pogledajte.
šest saradnika i šest pomoćnika. Ili Golden State Warriorsi, nažalost, jeli sa slikom Dejana Milojevića, nažalost, preminulog, ali pogledajte kako izgleda 2023. klupa. Ima i treća klupa. Ima i treća klupa tamo, koliko ljudi sada radi u jednoj ekipi. Pre par godina, kad je Jokić tu bio sa onim svojim malim kondicionim trenerom, pa sam ja otišao dva dana, gledam malo treninge, i ja ga pitam koliko ljudi radi, on kaže, ja ne znam sve te ljudi. Kaže, nas ima 12 igrača, ima jedno 24 čoveka koji radi sa nas 12 igrača. Ima 2 na 1. I oni ne znam šta oni radi. Ovo jedan za šut za slobodno bacanje, ovo jedan analitičar, ovo jedan je maser, ovo jedan masira samo skočnu iz globove, drugi isteže samo zadnju ložu. To je toliko ljudi, ja se javim ljudima i odem, jel, pošto ga interesuju konji, on gleda, ni ne pričam sa njim. Ili, recimo, u fudbalu, ajde sad, možda nije najbolji primer uzeti najbolju ekipu, najskuplju ekipu na svetu, ali samo za retrospektivu. Pogledajte šta čini staff, na primer, Manchester City. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 njih, pa onda 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 njih ima u staffu, pa nije ni to sve. Ima i medical department koji broji 12 ljudi, pa nije ni to sve. Imaju neke ljude koji imaju other activities, na primer Martin Boucher, verovatno i najbolji sportski naučnik iz oblasti fudbala sada, Martin Boucher je, na primer, other activities. On je neki advisory board. Ili, na primer, Manel Estriarte, genijalni jedan, ja mislim da je najuspešniji vaterpolista španski svih vremena, osvojio 3 olimpijske zlate i tako dalje, on im je psiholog. On radi kao psiholog u klubu. A ima i drugih. Pogledajte ovaj, Mark Leyland, na primer, head of methodology. To, znate šta je taj head of methodology? To je u stvari profesor teorije sportskog treninga zaposlen u klubu. Znate, oni su dotle došli. Neko ko se bavi metodologijom rada u Manchester City-u i u 12 klubova još koje oni drže. I on je u stvari ono što je Vlada Koprivica meni pre par godina rekao, kaže, znaš šta će se desiti, Marko? Ponovo će teoretičari sporta postati veoma, veoma važni. Sad će početi klubovi da ih unajmljuju, jer je toliko komplikovan trenažni proces u klubu da će ti trebati teoretičar, profesor teorije treninga da ti složi periodizaciju, pojavit će se novi posao. Šta hoću da vam kažem? Kao oni što menjaju gume, bilo ih je 4-5, sad ih ima 15-16. Rade usko specijalizovane poslove, i rade ih na najbrži mogući način. Što značajno menja i ulogu ovoga prvog. On je sve više menadžer, čovek sposoban da upravlja, da manipuliše, jeli, da rukovodi ljudima sa kojima radi, nego da vodi trening, da ima pištaljku i da on radi zagrevanje i sve ostalo. Ali šta sam još hteo da vam kažem? Šta je druga posledica? Kao i u onom klipu, videoklipu, promenili su se i bolidi, i vozila su se promenili. Znači, nije više tupi zvuk, nisu više dizelaši, nego su sada sa turbo pogonom, sa turbo špricem, promenili su se i ljudi. Evo kako je izgledao fudbaler 50-ih godina, 60-ih, 70-ih, kad je bio taj Indianapolis. I vrhunski fudbaler, jedan od najboljih ikad. Evo kako je izgledao 80-ih, jedan od vrhunskih fudbalera. Već je malo drugačiji, ne pričam o fudbalu, pričam samo o fizici. Evo kako je izgledao 2000-ih, isto neki vrhunski fudbaler. Menja se i mašina, se menja. I evo, ne svi, ali evo kako izgledaju 2020. vrhunski fudbaleri. Čak imamo i neke drastične primere. Naprimer, transformacija za 4,5 meseca COVID-a. Ili transformacija za 1,5 dana treninga. Jeli? Znači, mora i formula da se promeni, mora i mašina mora da se promeni da bi mogla da proizvede brzinu koju treba. Ili evo ga još drastični primer, nekoliko igrača. Pa vidite, čak i taj desni koji je majstor fudbala, jeli, koji je majstor fudbala, ne igra zbog fizike, nego igra zato što je majstor fudbala. Ali pogledajte, i on i taj majstor fudbala je morao da dobije 4-5 kila mišića da bi mogao da igra. Jeli. Nikola Jokić je
značajno promenio svoju telesnu kompoziciju da bi mogao da bude na nivou na kom on u glavi jeste. U stvari, šta sam teo da vam kažem? Sve se brzo menja. U fudbalu se menja svašta, što se fizike tiče, promenila se definitivno jedna stvar. Kao i u većini drugih sportova, snaga je postala da bude dominantna. Ili, kako kažu u jednoj knjizi, force is king, jeli, sve je postala snaga, ta sposobnost u stvari da ostvaruješ velika opterećenja i da u krivini ne izletiš. I evo šta mi kažemo danas, kad uzmete neke dobre pregledne radove, ta snaga kao bazična motorička sposobnost je važna za čitav niz performanci koje su direktno vezane sa fudbalom. Naprimer, za nas verovatno najinteresantnije, direktno je smanjen rizik od povređivanja. Imaš veći nivo snage, manje se povređuješ. Što je verovatno i najvažnije danas u fudbalu. Mnogo je važnije da bude zdrav igrač nego da bude brz ili ne znam šta. Onda pogledajte, ako imaš veći nivo snage, ti imaš poboljšane generalne performanse. Generalno ispoljavanje performansi, imaš poboljšano ispoljavanje sport specifičnih veština. Znači, potpuno nelogično, potpuno kontra od onoga što smo mi učili pre 40 godina. Nemoj, jesi košarkaš, nemoj da ideš u teretanu da radiš za ruke, bit će ti tvrda ruka. Je li tako? Ili ono, nemoj da se nabilduješ, bit ćeš tvrd. I sad pazite, 30 godina kasnije, nauka kaže, ne, to je potpuno drugačije. Što imaš veći nivo snage, ti imaš bolju motoriku. Ti imaš bolje i generalne veštine motoričke, korak, iskorak, čučanj, bacanje, hvatanje, vučenje, kotrljanje, generalne motoričke veštine, ali i kad pogledaš sport po sport, fudbal, imaš veći nivo snage, imaš bolje ispoljavanje motoričkih veština, čak i da vam ne pričam, da je učenje motornih veština poboljšano sa poboljšanim nivom snage. Znači, dete koje ima dobar nivo snage, donjih ekstremiteta, brže uči fudbalske veštine, tehniku, nego što uči njegov brat blizanac koji nema dovoljan nivo snage. Dakle, šta su još parametri? Svi parametri sile brzine se poboljšavaju i poboljšan je efekat treninga brzinsko-eksplozivni. Znači, opet, dva brata blizanca, jedan je slab, drugi je jak. I oni rade isti trening agilnosti, brzine, eksplozivne snage, dinamičkih parametra, bilo čega. Ovaj samo zato što je jak, ima veći efekat tog treninga nego što ima efekat na slabijeg brata. Iako su isti hromozom, isto sve, isto ošišani, iste kapacitete. E sad, ako je to tako, da je ta snaga sad toliko važna, da je Ronaldo mnogo jak, da svi vežbaju snagu, ako je to istina, sad postavlja se jedno drugo pitanje. Ok, znači treba da je razvijamo. Kao što su veštine fudbalske važne, jel, važno je da budeš dobar tehničar, pa to je najvažnije od svega. E onda kažu treneri, dobro, onda daj da vežbamo to. Kad da vežbamo? Pa čim dete dođe, daj da vežbamo veštine sa njim, da on usavršava tu tehniku. E, ako je ovo istina za snagu, onda postavlja se jedno pitanje, kad mi da krenemo da vežbamo to? Kako ćemo mi da radimo snagu, jel čekamo 22 godine, postane profesionalac? Odnosno, postavlja se jedno ključno pitanje, da li deca treba da rade snagu? I šta smo mi učili do juče, jeli šta smo mi učili naše studente i u praksi? Ni pošto trening snage za mlade, za decu, bar ne do puberteta. Znači, do puberteta treba izbjegavati. Zašto? Pa evo šta su bili tri mita koja su kružila decenijama u trenažnoj praksi, čak i u naučnih krugovima. Ne treba deca mlada da rade trening snage, jer može da se ustavi rast i razvoj. Pogledajte, na primjer, najbolji primjer su gimnastičari. Gimnastičari su rana specijalizacija, oni kreću se 4-5 godina da treniraju. Ste nekad videli vrhunskog gimnastičara da je visok? Nikad, oni su svi nevisoki. Da ne kažem nešto. Zašto? Pa je, oni odmah krenu da rade teške treninge, nije to sa tegovima, ali to je toliko teško, veliko opterećenje, da sigurno utiče na njihov rast i razvoj. To nema veze sa životom. Ne, oni su selektirani. Ili, znate, šta je drugi mit? I da rade deca trening snage, nema smisla, jer nemaju dovoljno testosterona, nemaju hormona koji proizvode efekat treninga snage da poraste mišićna masa, pa nema smisla. I treći razlog, nije bezbedno za decu.
može da dođe do povrede, u epifiznim zonama kostiju, onim zonama gde raste kost. Tamo je najslabija kost do završetka puberteta i može zbog treninga snage da dođe do povreda tog dela. I to su tri mita koja su vladala, jeli, decenijama naučnom i trenažnom praksom. Međutim, evo kratko da vam ispričam, jedan fantastičan rad objavljen 2010. godine, pregledni rad koji se bavio tim pitanjima, najveći autoritet na svetu iz oblasti treninga snage dece, i on grubo rečeno kaže, ja sam počeo da pišem rad i onda daj da vidim, stvarno i ja znam iz svakodnevne prakse, znaš, trening snage može da zaustavi rast i razvoj. Ja pročitam sve radove koji su se ikad bavili istraživanjima tim, nigde to ne nađem. Ja nigde ne nađem, ni u jednom radu da piše radiš trening snage, opasno je za rast i razvoj. Odnosno, on kaže, te povrede za koje se priča da mogu da nastanu kod dece kao posledica treninga snage, možda je to tačno, ali to nije zabeleženo ni u jednoj jedinoj studiji u zadnjih 60 godina koja se bavila istraživanjima kako trening snage utiče na motoričke sposobnosti dece. Znači, nigde, ni na španskom, ni na nemačkom, ni na engleskom, kad uzmete sve radove, ni jedan rad to nije pokazao. Da vam ne pričam drugi deo priče, ima jedno istraživanje deca u koncentracionim logorima u Japanu, pošto su 4 godine jela malo i radila 16 sati ekstremne fizičke poslove, oni, neki od njih su imali probleme sa kostima, ali to nije trening snage, to je jedno maltretiranje dece. Povrede koje su zabeležene kod dece, po pravilu su nastale kao posledice ili neadekvatne opreme, pa mu padne teg, razumije, na nogu, pa se povredi. Ili ima jedan zabeleženi slučaj da je dete radilo zgibove, kod Ćaleta u garaži, Ćale mu napravio mašinu za zgibove i odlomila se ta mašina i on padne i stvarno nastane mu oštećenje na epifiznim zonama rasta i on ima problema, nosio gips i tako dalje, ali to nema veze, razumete, sa treningom snage, nego sa uslovima rada. Drugo, iako rade deca trening snage, nema smisla jer nemaju dovoljno hormona. Ni to nije tačno. Istraživanje iz 2010. koje je sumiralo rezultate 42 studije, ukupno skoro 2000 dece, kad su sabrali šta su oni radili, kakvi su efekti, oni kažu, pa, deca ne da napreduju kad rade trening snage, nego napreduju više nego odrasli. Što je normalno, pa deca su plastičnija, oni uvek više napreduju nego odrasli za isti, oni imaju plastičnost značajno veću. Odnosno, tipično porast zabeležen u tim radovima je oko 30%. Znači, oni povećavaju svoje sposobnosti za 30% kada rade trening snage. Jednako ili više preadolescenti od adolescenata. U apsolutnoj snazi je obrnuto. Znači, adolescenti više napreduju nego preadolescenti. Šta hoću da kažem? Zaustavit će rast i razvoj? Nije tačno. Nema efekta trening snage za decu? Nije tačno. Ne da ima efekta, nego je veći efekt nego kod odrasla. Odnosno, incidenca povreda u radu sa tegovima, tačno je, nije bezbedno. Svaki trening nije bezbedan, postoji šansa da se neko povredi. Ali kad poredite rad u teretani, ne u radu teretani, rad na razvoju snage, on može da bude i na terenu, sa sobstvenom težinom, sa gumama, sa šipkom, sa, znate, šta god, kad poredite trening za razvoj snage sa drugim oblicima treninga u rukometu, fudbalu i košarci, odnosno sa treningom fudbala, košarke i rukometa, do 50 puta je veća šansa da se povrediš na treningu normalno. I to kažu istraživanje. Pa naleti, padne na busen, saplete se, istegne zadnju ložu. Kada radi trening snage, u stvari najmanja je šansa da se povrediš. Znači, da sumiramo. Zaustavit će rast i razvoj, to nema veze sa životom. Nije efikasan trening snage za decu, nema veze sa životom. Povećani su rizici za povređivanje, to nema veze sa životom. To sve nije tačno, što bi rekao u jednoj čujenoj seriji, o kontre, kaže, o kontre, ne, suprotno je, u stvari je sve suprotno. Odnosno, šta je u stvari istina? Pa taj trening snage, pogledajte u sredini, on je točak koji kad se okreće, on pokreće sve ostale mehanizme u ljudskom organizmu. On utiče na razvoj svih ostalih sposobnosti. Odnosno, evo šta kažu istraživanja. Radiš trening snage, povećane su ti motoričke sposobnosti generalno. Radiš trening snage, imaš bolju telesnu kompoziciju. Danas su nam deca debele. Sa treningom snage imaju manje masti, više mišića. Normalno.
Poboljšava se metaboličko zdravlje. Deca koja su angažovana u treningu snage imaju povećani broj crvenih krvnih zrnaca, imaju mladu lozu belih krvnih zrnaca više u organizmu nego drugi, imaju poboljšani odnos dobrog i lošeg kolesterola u krvi, imaju manje triglicerida, imaju ukupno je metaboličko zdravlje bolje i što je najvažnije, možda najvažnije za nas kao trenere, imaju bolje ispoljavanje specifične fudbalske motorike, jeli, fudbalskih veština. I na kraju smanjuje incidencu sportskih povreda. E sad, ako je to tačno, ok, znači treba da rade deca trening snage. Kada treba da počnu da rade trening snage? Evo što kaže najbolja ustanova na svetu, sa 6 godina. Znači, pogledajte, sa 6 godina treba da počnu da treniraju trening snage. Šta je preporuka kada treba početi sa fudbalom? Pa nije 6 godina. Malo je kasnije, možda drugi razred, da prođe... kad prođe frka oko prvog razreda, jel? Znači, pogledajte, trening snage treba početi pre treninga. Razumete? I to, pazite šta kaže najbolja ustanova na svetu. Iako ne postoji donja granica, ne postoji donja granica, kada je moguće početi sa treningom snage? Učesnici treba da budu emocionalno zreli da rade trening snage. Znači, oni sa 6 godina treba da počnu, ne zbog biologije, nego zbog emocionalnog, zbog centralnog nervnog sistema. A što se tiče biologije, oni treba počnu odmah. Znate, ono, ja sam ranije, kad sam držao ovo predavanje malo priuređeno, ja kažem, znate kad treba da počnu? Prenatalno. Prenatalno. Kupite kompleks, elektrostimulaciju i kad je žena u 6. 7. mesecu, legne da spava, tako. Kompleks uključite i klik. I jeli, angažuje se centralni nervni sistem, prenosi se preko plodove vode. Zašto? Pa dobro je. Šalim se, naravno, ali razumete, treba početi što pre. Žene se ljute, inače stvarno treba. Odnosno, koliko ja, rano je prerano da bi počeo da treniraš? Nema šta je prerano, a pogledajte kako... Evo ga, mali radi. Ovo će biti reprezentativac. On će biti reprezentativac. Šalim se, ovo je lažna slika, ali pogledajte, ova nije lažna. Ovo su rađena istraživanja. Todleri, deca 10-11 meseci, kada rade trening snage, na primjer, zakačite im, cak, i oni rade. I pazite, ta deca kad odrastu imaju bolji kvalitet tetiva, mišića, ligamenata, bolji metabolizam, ređe se povređuju. Razumete? Ovi, desetomesečni, on ne zna da radi trening snage, tamo je manchmallow i on ide, jeli, on ide tamo prema Jaffa keksu. Ali to je ideja. U stvari, što pre krenuti, to je bolje. E sad, znači šta možemo da kažemo? Ne samo za Ronalda i kompaniju, nego taj trening snage je temelj, on je, znate ono, temelj fizičke pripreme za sportiste svih uzrasta. I evo šta kaže 2009. objavljeno zvaničan stav najboljeg udruženja kondicionih trenera na svetu. Trening snage je, ako se vodi računa, ako osoba koja je kompetentna radi sa njima, je bezbedan za decu. Povećava snagu i sve parametre powera, eksplozivne snage, poboljšava kardiovaskularni profil svih koji se uključe u trening snage, poboljšane su izvođenje motornih veština i specifičnih i opštih, i poboljšava sportsko postignuće, ako je to važno, u mlađim kategorijama, ako je to važno, može da smanjuje značajno rizik od povređivanja, utiče jako dobro na psihosocijalno blagostanje mlađih osoba, znači direktno je povezano sa kognitivnim statusom. Klinci koji treniraju snagu osjećaju se bolje. Oni se osjećaju bolje, imaju veći nivo samopouzdanja i tako dalje i tako dalje. U stvari, šta možemo da kažemo? Ako je generalno vežbanje lek, taj trening snage je neki antibiotik širokog spektra dejstva. Znaš, on na sve utiče. On utiče na sve elemente čoveka. On utiče na mentalno zdravlje, metaboličko zdravlje, utiče na potkožno masno tkivo, utiče na parametre snage, eksplozivnosti, utiče na poboljšanje sportske performansi i ključna stvar, smanjuje rizik od povrede. Ono što je veoma interesantno,
Evo, interesantna jedna stvar, ACL povrede danas nenormalno, incidenca porasta prednje ukrštene veze je skoro u eksponencijalnom porastu. Uz sve mere prevencije ono u kolektivnim sportovima, nenormalan je porast povreda ACL-a. I ako pitate Milankova, on uradi oko 400 operacija godišnje, 90% su deca. 90% ACL povreda su deca, nije Adetokumbo, nego deca, mladi sportisti, 13, 14, 15, 16, 17, 18 godina. I incidenca raste. U sve to što mi radimo, objavljamo radove, bavimo se istraživanjima, raste incidenca povreda. Ali pogledajte šta je veoma interesantno. Nedavno objavljeno istraživanje, znali smo to do duše, znali smo na rodentima, smo znali, i znali smo to na konjima da se dešava, ali nismo znali kod ljudi. Evo, pre par godina je objavljen rad koji kaže, deca koja redovno opterećuju se, mehaničko opterećenje imaju veliko, a to je i trčanje, i skakanje, i trening snage, oni imaju značajno deblji ACL ligament nego deca koja ne treniraju. Pa jedno fantastično istraživanje rađeno na deci, 24 nedelje, leva, desna. Leva je radila veliko opterećenje, desna ništa veliko opterećenje. I onda uzmete tap, leva koja je trpela mehaničko opterećenje veće, zadebljo je ACL. U stvari, pa znate zašto nam raste rizik od povreda, incidenca povreda ACL-a? Pa ne rade ništa deca, sede za kompjuterima, ovo ono. A kad dođu na trening, trening je intenzivniji nego što je ikad bio, utakmice su intenzivnije nego što su ikad bile, tereni su koče, levo, desno, razumete? I u stvari, ne može to da... Šta hoću da vam kažem? Čak i za ACL, značajno da rade trening snage, verovatno će smanjiti, u stvari povećat će otpornost prednje ukrštenog ligamenta za povređivanje. Mnogo važno. U stvari, antena je trening snage. Znači, znate, to je kičma, je trening snage, pa sve onda ostalo, o tome možemo da pričamo kod dece. U ostalom, pogledajte jedan model koji je preporučen sad pre nekoliko godina, kako treba raditi sa decom u motoričkom prostoru. I sad, FMS, to su bazični motorički pokreti, specifični motorički pokreti, mobilnost, agility, brzina, power, i tako dalje, i tako dalje. I pazite, sve je važno. Od perioda do perioda sve se menja, ali pogledajte šta se ne menja. Znači, u uzrastu od 2, 3, 4 godine snaga je mnogo važna. U uzrastu od 6, 7, 8, 9, 10, 11 godina snaga je mnogo važna. Pa onda u uzrastu 12, 13, 14, 15, 16 godina snaga je mnogo važna i u uzrastu posle 21 godine snaga je mnogo važna. U stvari, snaga je najvažnija, sve ovo ostalo povećava i smanjuje rizike. Ovo je za muškarce. E sad, za žene je isto. A što bi bilo drugačije? Za žene je možda još važnije. Možda još važnije zbog biomehaničkih specifičnosti. Pogledajte, za devojčice, 2, 3, 4, 5, snaga, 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 snaga je uvek maksimalno zastupljena u trenažnom procesu. I sad pogledajte, mi u fudbalu znamo sa kojim paklom proživljavamo trening snage sa profesionalnim sportistima. Da vam ne pričam moje anegdote u A reprezentaciji, kako su me dva kapiten i zamenik kapitena, kako su me sklonili sa treninga eksplozivne snage. Da. Ja moram da vam ispričam. Ja drugo okupljanje sa reprezentacijom, ja mlad, sve znam, najpametniji na svetu. Jel' tako? Inače sam najpametniji. Ja došao u reprezentaciju, i drugo okupljanje, meni kaže, Ćure tad bio, kaže, Ćure, ajde napraviti predlog u treningu, da bilo ti si to, ja kažu, važno, ja problem, imamo 6-7 dana, prvi dan odmor, drugi dan odmor, ovi igraju utakmice, drve, treći dan idealno za eksplozivnu snagu. Idealno za malo snaga kroz izometriju, idemo na eksplozivnu snagu. Kaže, dobro, predstavi program. Prvi, drugi dan do, treći dan ja dolazim, momci, radit ćemo malo eksplozivnu snagu, u teretani, onda izađemo na trening, završnica i to je to. I oni ćute, ništa. Izlazim u mi u slačionicu, ovaj Bane Ivanović pored mene i Kolaro. I sad hodaju, mojom brzinom idu. I kaže, Bane, Koki, aj baš da probamo i tu eksplozivnu snagu. Sad ja, kažu, Koki, jesi ti meni zanimljivo, ali to nikad nisam radio.
sa 10 metara ima tamo do slačionice. Sad ja napaljen, ja sam, vidjet ćete, samo malo, malo da uradimo skokiće, ako ne možete trzaj nabačaj, uradit ćemo malo nešto drugačije. Kaže Kolarov, kaže, trzaj nabačaj, ne znam šta je to. I sad 3 metra i oni idu levo, ja idem desno da se presvučam. I ja sad brzo razmišljam, ja kažem, pa ne znam, vidjet ćemo, ajde da se zagrejemo u teretani, pa ćemo da vidimo, možda bude i bez eksplozivne snage. Kaže, Bane Ivanović kaže, bravo, profo, majstor. I sad posle meni pričao, oni ne rade to. Nisu radili nikad. Nemanja Matic ukočio jednom u trzaj nabačaj. Nije to radio kao klinac i ne rade. Oni to ne rade. Ali razumete, ja sam mislio da je to mnogo važno. Znači, mučimo se sa njim. Možda ne bi trebalo, jebote. Ako ne radi Bane Ivanović, možda nije zdrav. Osam godina. Znači, trebalo bi. Dobro. Šta kaže jedna asocijacija? Sa 6 godina treba krenuti, naravno, neće oni krenuti s trzajem i nabačajem, ali sa 6 godina već kreću i rade neku modifikaciju vežbe sa sopstvenim telom i pogledajte, vežbaju da urade ono što je ova radila sa 8-9. Oni kreću, vežbaju to. Rade opterećenja preko 15 ponavljanja. Onda od 9 do 12 godina smanjuju broj ponavljanja, povećavaju intenzitet i tako dalje tamo do 18. godine. Ali pazite, sa 6 treba da krenu. Ako krenu sa 6, oni sa 12 godina imaju 6 godina iskustva treninga snage. Razumete? I oni sa 12 godina već rade sve trzaj, nabačaj, su sve naučili. I nema razloga da ne rade, a bit će zdraviji, brži bolji. Odnosno, i tako dalje, i tako dalje. Sa 15 godina rade već splice sisteme treninga. E sad, šta je interesantno? Kako se razvija snaga kod dece? Stvarno oni ne povećavaju mišićnu masu. Ne povećavaju, nema mnogo testosterona, pa ne mogu povećati mišićnu masu. Ali kako povećavaju snagu? Tako što se centralni nervni sistem adaptira. I zapazite genijalnu stvar od onog Feigenbauma. On kaže, ako je to metod povećanja snage, znači centralni mehanizmi se adaptiraju, mozak bolje koristi ono što ima na periferiji. Ajde onda mi da vežbamo u treningu snage i sve ono što još zavisi od centralnog nervnog sistema. Naprimer, ravnoteža. Naprimer, promena pravca kretanja. To sve zavisi od kvaliteta centralnog nervnog sistema i on kaže, u stvari, zove se integrisani neuromišićni trening. Evo šta deca treba da rade. Pogledajte vežbu u dole desno, genijalno. Na nestabilnoj površini, zamislite, na nestabilnoj površini, dete treba da se spusti u polu čučanj i da pipne tamo neki čun. I sad pogledajte, šta je to? Je li to snaga? Jeste. Je li ravnoteža? Jeste. Je li koordinacija oko ruka? Jeste. On radi tri stvari u jednoj vežbi. Razvija sve parametre koji su vezani za centralni nervni sistem. I pogledajte, gomila radova, i mi to sad znamo. Gomila radova, rađeno na fudbalerima, rađeno na košarkašima, rukometašu, gomila i na fudbalerima, kažu trening snage obavezno. Čak jedno istraživanje iz 2017. kaže, isto velikog autora, zna Zoran. Pogledajte, efikasnost tradicionalnog treninga snage ili eksplozivne snage. Običan trening snage, spore snage, kod dece, izgleda da ima veće pozitivne efekte na snagu i na parametre eksplozivnosti od eksplozivne snage. Znači, temelji kod dece, kad rade temelje, ima efekta na sve više nego kad rade specifične vežbe za razvoj eksplozivnosti. Mnogo zanimljivo i interesantno. I kako treba da izgleda trening snage, evo je neka preporuka, o tome ćemo pričati drugi put. Ono što je važno, nije važno koliko ima godina, nego koliko je vežbao. Ako ima 5-6 godina trenažne istorije, on možda radi sve. Nema veze što ima 12 godina, on možda radi sve. Kao i nije bitno što Nemanja Matić ima 29 godina. On nikad nije radio trzaj i nabačaj, on kreće od programa za decu. Jer ima nula godina trenažne istorije, ne može da radi. E, šta je zaključak?
Zaključak je, što kaže majstor Yoda, neka je sila sa tobom. Pre nego što krenu fudbal da treniraju, treniraju snagu. Zato, pre nego što krenu. Genije je taj Yoda. E, ali da vam ispričam nešto i drugi zaključak. Generalno sad. Nalazimo se ovde, završavam, evo, za 15, 20, 30 minuta sam gotov. Pogledajte, nalazimo se na fakultetu sporta. To je jedina univerzitetska ustanova. Fakulteti sporta su jedine ustanove koja u svom središtu istraživanja ima ljudski pokret. Niko se ne bavi ljudskim pokretom osim nas, fakultet sporta. Svi pomalo rade to, medicina malo to radi, u nekoj rehabilitaciji, znate. Ali to je usputno. Oni rade farmakologiju, pa rade... Psihologija se bavi pokretom, ali usputno, kroz centralni nervi sistem. A kod nas je pokret ključ. Mi se bavimo pokretom. Za to smo mi. Taj pokret, ako je planski organizovan, on se zove vežbanje, i to vežbanje ima gotovo magičan uticaj generalno na ljudski organizam. On ima tako veliki uticaj na ljudski organizam da ja mislim da mi treba da promenimo naziv diploma i da naše ljude zovemo doktori za pokret. Znate ono, kao što je, ne znam, specijalista internista, lekar specijalista internista, mi smo lekari specijalisti za pokret. A zašto vam to kažem? Pogledajte, pre godinu ili godinu i po dana objavljeno istraživanje. Molekularni mehanizmi vežbanja generalno kako utiču na organe, na tkiva i na regeneraciju tkiva. I sad, da vam ne idem u detalje, ali ono što je interesantno, pogledajte, vežbanje, planski organizovano vežbanje, se deli na dva segmenta. Ili vežbaš opterećenjem, trening snage, ili vežbaš kardio trening. I sad, da vam krenemo dozgo, kako utiče na centralni nervni sistem? Povećava hipokampus, jedan neverovatni deo, važan deo mozga. Povećava mijelinsku regeneraciju ćelija korteksa. Povećava cerebralnu angiosintezu. Povećava broj matičnih ćelija u mozgu. I tako dalje, i tako dalje. Na periferiji, šta radi za periferni nervni sistem? Povećava dužinu aksona, povećava nivo, broj telomera, povećava broj veza koje svaki neuron pravi sa drugim neuronima. Znači, povećava mrežu neuronsku i na periferiji. I tako dalje, i tako dalje. Povećava proizvodnju koštanih ćelija, povećava proizvodnju u koštanim ćelijama svih onih elemenata koji su važni za krv, povećava kapilarnu mrežu, povećava koštanu masu. Pogledajte šta još radi. Ne znam da li ste čuli za one platelet-rich plazma i matične ćelije koje se danas ubrizgavaju. Prošle godine objavljeno prvo istraživanje na ljudima. Možda matične ćelije mogu čak da pomognu i sintezu hrskavičevog tkiva. Možda. Ima radova koji pokazuju da može i kod ljudi. Ali pogledajte, injekcija matične ćelije pomaže, injekcija matične ćelije plus vežbanje više pomaže. Znači, vežbanje povećava efekat matičnih ćelija ubrizganih u hrskavičevo tkivo. To je neverovatan efekat, razumete, vežbanja na ljudski organizam. I povećava kvalitet jetre, svih funkcija jetrnih, i povećava, naravno, mišićni kvalitet srčanog mišića. U stvari, znate ono, vežbanje ima magični uticaj na ljudski organizam. Zašto vam to pričam? Pa i trening snage je vežbanje. Znači, nema dileme da deca treba da vežbaju. To nema dileme. Ali vežbanje generalno je neverovatno, neverovatno. Neverovatno važno. Uopšte za ljudski organizam. I u stvari... Bolji me ruka, bolji me noga, sve me boli. Vježbaj pizat i mat. Hvala na pažnju. Drugi cenjeni gost, zaista
mi je veliko zadovoljstvo što mi treneri iz fudbala možemo da pozovemo velike sportske i ugledne ličnosti iz drugih sportova, tako smo mi, zahvaljujući ovoj eminentnoj kući u kojoj smo uspeli da nekako dođemo do našeg proslavljenog velikog sportiste Andrije Gerića, koji će nam, i naravno sportskog psihologa, koji će nam prezentovati njegovo predavanje Trener za pamćenje. Andrije Gerić, veliko je zadovoljstvo i mislim da zaslužuje velike pažnje. Više, ali dobro. Kažite mi prvo, ko od vas radi sa decom kao trener? Je li ima takvih na dignu ruku? Okay. Ko od vas radi sa onim nekim juniorima, tako da kažem, nisu seniori, ali su juniori? Dobro, a seniorskih trenera koliko ima? Ok. Sad, pošto je Marko otišao, onda ima, ima ona poznata poslovica, ovaj, um caruje, a snaga klade valja. Ali ima i ona druga poslovica koja kaže, um caruje, ali dok snaga ne poludi. Ja kada sam bio igrao u Italiji, došao nam je jedan kondicioni trener koji je bio tako mlad i željan svega i ja sam našao neki rad u kome su rekli ti ako vizualizuješ da radiš teretanu i zamisliš taj napor, ti preko mozga uspevaš da pošalješ te impulse i tvoja mišićna snaga će rasti. I onda sam ja pokušao njega na neki način da prevarim tako, ali on me pustio nedelju dana i onda je rekao, ajde, dosta mi se zeza, lekse da počneš da radiš ovaj na snazi, to je važno. Ja se bavio odbojkom jedno dugo vremena i baš sam nešto osvojio, bio sam dosta dobar. U tome i posle moje karijere sam odlučio, završio sam psihologiju i odlučio sam da se bavim mentalnom pripremom sportista. I to radim više od 10 godina. Radio sam sa raznim sportistima, sigurno preko 500, bilo je puno fudbalera, bilo je i timskih sportova i pojedinačnih. I moje veliko iskustvo, prošle godine sam imao priliku da polusezonu radim sa fudbalskim klubom Sarajevo. Tako da mi je to jako puno pomoglo da razumem fudbal, jer ja za fudbal sam bio klasičan onaj gledalac koji gleda kraj malih ekrana, tu u Stingu sa mojim kolegom, ali onda sam razumeo kako to izgleda iznutra i kako je to biti deo jedne ekipe i razumeo sam malo bolje i taktiku i svašta nešto, to mi je puno pomoglo. Danas ću vam pričati o nekim psihološkim stvarima, prvenstveno o motivaciji, ali pošto ja volim da budem konkretan, pokušat ću da vam dam neke konkretne alate i kako da razmišljate da pomognete vašim igračima. I sad, ja sam ovo nazvao trener za pamćenje i ono što bi prvo hteo da vas zamolim, ja bih voleo da podignete ruku ko ima nešto da kaže, da razmislite o tome sada svi, kog trenera se vi sećate i kog trenera ste vi zapamtili iz vaših karijera. Pretpostavljam da se gro vas bavio fudbalom u nekom momentu, do nekog nivoa, i sigurno ste imali nekog omiljenog trenera. Je tako? Koje je on osobine imao? Kakav je on bio? Evo, možete vidjeti, kažete. Dobar čovek. Dobro, šta to znači bio dobar čovek? Znači, imao lep odnos sa decom. Dobro. Kakav je tvoj bio, ovaj trener? Da. Dobro, osim što je bio dobar čovek, ili imao još neke osobine? Znanje. Znanje, imao je neko znanje, tako? On, znači, bio je dobar čovek, imao je znanje, ili imate vi neku ideju, kakav je vaš bio? Motivator. Motivator? Znao je da motiviše, ono, kada nije išlo, znao je da vas nekako vrati, tako? Šta još? Evo, donji dom bio crvenom, kakav je vaš trener bio? Pedagog. Pedagog, šta to znači pedagog? Šta je radio pa je bio pedagog? Da. Ako bi vas pitao koliko je on razmišljao o tome, ne samo kao vama kao fudbalerima, nego vama kao ljudima. I koliko vas je od nekog svog prvog trenera dobilo neki savet ili nešto što je kroz čitav život nekako nosio. Koliko je on brinuo o vama. Ja pretpostavljam da ste vi imali bar osjećaj da jeste. Moj prvi trener, moram da spomenu, ovde je bio Mocko Steva. On je, nažalost, preminuo prošle godine i on je meni ostao u sećanju, on možda je, što se tiče znanja, tu je diskutabilno da li je imao svo znanje, ali on je nas umeo da motiviše i brinuo je nama, ne samo za odbojku, nego ovako,
za život. Imali smo jednog problematičnog i o njemu je dosta vodio računa i van, da kažem, terena. Ali, ako razmislite, prvo razmislite kakav je bio taj vaš trener koga vi pamtite i zašto ga pamtite i razmislite o tome koje vi osobine imate toga i kakvi ste vi trener toj deci ili tim mladima. Jer, šta kažu istraživanja, zašto se deca bave uopšte sportom i fudbalom? Znači, prvo, pogotovo kada su deca mlađa, najvažnije je to druženje, da oni budu u grupi, da se socijalizuju. Mi kažemo sport socijalizuje i učite kako pripremate za život. Onda imate taj ljubav prema sportu, zdravlje, onda ova sva putovanja. Ja, na primjer, kao dete mi smo igrali protiv Subotice, ja tog putovanja u Suboticu se sećam, tada sam imao nekih možda 12 godina, ali to je meni ostalo i dan danas. Posle toga sam putovao svuda po svetu, ali to putovanje u Suboticu autobusom sa ekipom, to je meni nekako ostalo. I sigurno zabava. Jer deca se bave sportom zbog zabave. Mi svi počnemo bilo koji sport da igramo zato što nam je lepo. Pa tako? Jel ima neko da je počeo sportom da se bavi zato što ga nije voleo? Verovatno ne. E sad, vi kao trener treba na neki način da zadovoljite potrebe igrača. Jer kad zadovoljite potrebe igrača, onda su oni srećni i zadovoljni. Sad, koje su uopšte potrebe igrača? Sigurno je da budu prihvaćeni. Znači, takvi kakvi su da budu prihvaćeni. Da budu cenjeni, voljeni i poštovani. Meni se često dešava da mi dolaze deca, fudbaleri, koji imaju problem neki sa trenerom. Kad kažem problem sa trenerom, iz nekog razloga oni percipiraju da ih trener ili ne voli, ili suviše viče na njih, ili da nije pravedan. U današnjem sportu, nažalost, pogotovo u fudbalu, ja vam mogu da kažem, postoje klubovi i treneri koji guraju neke svoje igrače, a kod dece je to jako, to njih jako boli i bilo koji sport vi na terenu vidite koje dete zna i koje ne zna i koje je bolje. I tu nema laži, nema prevare. I onda deca nepogrešivo osjećaju da je to neka nepravda. I kad me oni pitaju, roditelji, šta da radim, pa ja pitam, ako ste pričali s trenerom, oni kažu, jesmo. Ja kažem, promenite klub. Nađite neki klub u kome to neće biti bitno, koji će biti baziran na pravdi. To je da ono dete zaista koje zaslužuje igra. Zato što je bolje. Da vam ima to smisla. Ja pretpostavljam sam neke da klimaju glavom, pogotovo, nažalost, u fudbalu ili na sreću, vrlo rano se ulaze u te menadžerske ugovore i postoje neki koji se guraju. Naravno, to je nekad opravdano, nekad nije opravdano, ali deca to nepogrešivo osjećaju. Kažite. A koliko je to subjektivno od strane roditelja? Oni misle i deca misle da je ovo što? Naravno, ima i toga, zato što puno puta se dešava da roditelj dođe i misli da je njegovo dete najbolje, i ja mislim da su moje deca najbolja, u čemu god. Ali vi kao trener treba da iskomunicirate to i da pričate s njima. Naravno, ne mora da znači da ćete ih uveriti u to, ali morate pričati sa njima o tome. Sad, jeste, delom je subjektivno, ali nekad ima i objektivnih okolnosti. Ne znam, da li još neko ima tih iskustava? Ja, u principu, ova predavanja držim kao predavanja, nisam profesor, ja više volim kad je ovo interaktivno i volio bi na kraju da mi postavite neka pitanja, ako ih ima. Viće. Ono drugo što sam teo da vas pitam je da razmislite vi zašto ste vi trener. Zašto radite s decom? Šta je vaš cilj? Šta je vaša svrha? Zašto ti u posljednjem redu u Crnom Duksu, zašto ti trener? Ti što su krenuo ti? Da? Dobro. Da imaš to... Da naučim gde je nešto što ja mislim da mene ne treneri. Nisu naučili. Da li mi ne preneseš neko znanje? Da. Da, ok. A šta je ono u čemu uživate u poslu biti trener? Šta je tu ono što je lepo? Šta je vama lepo? Nisam trener. Te, a vi? Kreacija u onome što stvaraju. Da, kao trener, modelujem neke stvari u trenerskom procesu. I možeš, ono što je lepo u radu sa decom, što vi kada radite s decom, kratko vreme, vi odmah vidite rezultate, tako?
Vi kad radite sa seniorskom ekipom dugo, ono nešto se malo pomeri, a s decom, u par meseci vidite kako je dete napredio, tako? Ili ima neku drugu ideju, neku zašto? Zašto ste vi trener? Da, vi, zašto ste trener? Da? Pa ja isključivo volim predstavno posao svoj, a sa druge strane, deca znaju da podobaju rad osjećaj i vraćaju tu terapiju koja nama daje i dalje neku motivaciju. Za dalje rad. Da se bavimo, da ih nekako osocializujemo i da odrastaju u pravom smislu da budu pravi drugari. Je vam se desilo nekad da sredite neko baš bivšeg nekog igrača koji je odrastao i kaže, e, se sećaš? Ima neki od njih su sad i trenerica. Da, pa super. To je stvar, to je baš lepo, to je poenta. Neće svi biti vrhunski igrači. I neće svi biti treneri, ali vrhunski. Ali nije poenta da budete vrhunski trener. Poenta je da toj ekipi uz kojoj ste date sebe i date maksimum. Šta vam je najvažnije tu i šta želite uopšte da postignete? Ono što ja primećujem da često treneri, pogotovo kod mlađih kategorija, rezultat im je u prvom planu. I najvažniji im je rezultat. To nije uvek dobro. Zato što je nekad mnogo bolje razmišljati o procesu i kako deca se razvijaju. Imate jednu knjigu, ja ovde nisam stavio tu prezentaciju, ali toplo preporučujem. Zove se Carol Dweck je napisala Mentalni stav. I ta knjiga govori da postoje dve vrste stava. Imate jedan fiksni stav i jedan razvojni stav. Fiksni stav je onaj kada dete vam kaže ja to ne mogu, ili ja sam talentovan, ili ja sam super, a i takva i deca su uglavnom fokusirana na rezultat šta sam osvojio, a mnogo je važnije da se razvija taj razvojni stav koji vam kaže da možete da uradite šta god ako se potrudite. I vi ste tu da hvalite trud, a ne rezultat. I na tome treba da bude fokus. Zato što ako hvalite trud, vi kod dece razvijate taj razvojni stav i razvijate to da oni idu ka učenju i da ništa nije konačno. I da se bore i sve ono ostalo. Zapamtite, Carol Dweck, toplo preporuka, Mentalni stav se zove knjiga. Ali prije toga, ja bih volao malo da podelim s vama, sigurno ste čuli svi za ovu Maslovljevu piramidu, motivacije, tako i potrebe. Ste čuli za tu, to onako fino izgleda i baš je lepa, koja kaže da u osnovi mi prvo moramo da zadovoljimo ove potrebe za da imamo da jedemo, da spavamo, pa onda imamo potrebe da nešto da radimo, da budemo u kontaktu s drugim ljudima, da nas vole, pa imamo potrebe da se ostvarimo i da radimo ono što volimo. Ali ono što je interesantno je da kada su radili sva istraživanja kroz radove, shvatili su da ta teorija nije baš 100% tačna i da ne oslikava pravo stanje stvari. Ja ću vam ovde objasniti jednu teoriju koja se zove teorija self-determinacije, koja objašnjava kako nastaje ta unutrašnja motivacija. Jer ono, postoji motivacija koja je unutrašnja i postoji motivacija koja je spoljašnja. Spoljašnja motivacija su nagrade, priznanja, novac. A unutrašnja motivacija je kada vi nešto radite to što vi to volite. I ova teorija kaže da kod dece i kod odraslih, ovo važi ne samo za sport, ovo važi svuda, da treba u stvari raditi na toj unutrašnjoj motivaciji, ona je mnogo jača od spoljašnje. Vi nećete biti bolji trener ako vam ja povećam platu za 30%, ko vas to ne interesuje. Ali, ako razmislite o tome šta je ono što vas zaista interesuje, radite neke stvari iza džabe, zato što to volite. E sad, kako to pospešiti kod sportista? Bilo da su deca. Prva stvar je nešto sa ove autonomije, ja ću objasniti sve ove stavke. Druga stvar je nešto zove povezanost i treća stvar je nešto zove napredak. Šta to znači autonomija? Autonomija znači da kada vi nekom date izbor i on se odluči šta će da radi, onda se on mnogo više trudi nego da ste mu rekli je radi to i to. Kako se to može prebaciti u sport? Tako što ako vi pitate vaše sportiste da li hoćete da radimo ponedeljkom ovo, a utorkom ovo, oni kažu, da, hoćemo, tako ćemo. Oni su se za to odlučili i oni će se mnogo više truditi. Ili, da li hoćete, sad ja nisam takav stručnjak za fudbal, ali ja ću pričati u odbojci, da li, na primjer, u odbojci imate element servis, i sad sve jedno je da li ćete vežbati servis na početku treninga ili na kraju treninga. Ali ako date priliku igračima da oni kažu, mi hoćemo na početku, onda će se više truditi jer su oni to odlučili.
postoji nešto što se zove lažni izbor, što se koristi često u vaspitanju dece, i onda ga pitate, da li ćeš, na primjer, da li ćemo vežbati slobodnjake na kraju treninga ili na sredini. Vama je sve jedno kad će, ali podrazumeva se da će oni to raditi. Oni kad kažu ne, hoćemo na kraju treninga, onda će se više truditi. Jer vam ima smisla ovo, znate? Znači, dajte im neku vrstu izbora, da oni odaberu. To je jedna stvar. Druga stvar je nešto što se zove povezanost. Povezanost znači da igrač ima osjećaj da neko brine o njemu i da on može da brine o nekom. I obično u velikim ekipama i u malim je ta povezanost na visokom nivou. E sad, kako to razviti u konkretnom slučaju? Razmisli o tome kakav je odnos između vas i svakog člana vaše ekipe. I kakav je odnos između njih. Da li razgovarate sa njima? Ne znam, ja obično preporučujem trenerima da pre početka sezone uvek razgovaraju sa svakim članom ekipe i da mu predoče šta su očekivanja od tog igrača. Jer ako to uradite, onda ćete, i on se složi sa tim, onda ćete gro problema rešiti već pre početka sezone. Jer često se dešava da vam dođe neki igrač koji misli da treba da igra. I ako vi njemu na početku sezone iskomunizirate, vidi, ja te vidim da si ti zamena, da zamenjuješ tog i tog, ako budeš dobro igrao, bori se za mesto. Ali ako mu to ne kažete i počne sa klupe, on će biti nezadovoljan. A kada se on složi sa tim, onda ćete imati igrača koji će vam biti zadovoljniji. Znači, obavezno obavite razgovor pre početka sezone sa svima da im iskomunicirate koje su vaše očekivanja. Vi ste trener, imate pravo na očekivanja i okej je to da im kažete. I isto tako, da li imate neku ideju kako taj odnos sa vašim igračima možda bude bolji? Evo vi u crnom. Kako odnos sa igračima možda bude bolji? Trenirate neku ekipu pretpostavljam, tako? Dobro. I šta radite? Može biti na razni način. Pa evo, dajte nam tri. Odavde takmičenja pre svega. Dobro, ajde, dajte nam tri u vašem nivou takmičenja. Šta je ono što mi je? Recimo, u mom radu takmičenja, recimo, prvo je na drugarsko osredbojstvo. Dobro. Svi smo drugari, ja sam... Nije profesionalni zadatak. Okej. A koji je nivo, koji su igrači? Su odrasli ili su deca? Da, senior i četvrta liga. Dobro, a kako još radite na tom odnosu? Znači, imate to da smo svi drugari, što je okej. I da se moraju poštovati pravila neka koja je zadaća. Da. Ali sve umanjeno u odnosu na profil radnika. No, naravno. Dobro, ili ima još neku ideju kako radi u odnosu sa igračima? Kaži. Ja moji igrači, na primjer, posle treninga dovedem na bazen. Dvajko sat budu tamo, testa da ponad pričaju, igraju se, napravi se na to jedna lepa atmosfera i ja sam tu sa njima, pričam o igra. To je neka vrsta, u stvari, team bondinga, tako sad, vi ste odabrali bazen, to je okej, možete da odete negde i drugde i u kafanu, u teoriji, ako su ovaj odrasli, to je jedna vrsta. Ali taj odnos je jako bitan, da u stvari, da igrači osjećaju da neko brine o njima. Jer, na primjer, ja kroz moju karijeru u klubovima, da sam se osjećao da je bilo baš ih briga, bilo za mene, tu sam najslabije igrao. Jer nisam osjećao tu nekako povezanost. I treća stvar je napredak. Znači, kada mi imamo osjećaj da smo bolji nego što smo bili pre, da napredujemo, mi ćemo se onda više truditi. I to se pogotovo vidi kod male dece, kada nešto ostvare i kada osete da su bolji, da umeju nešto bolje da urade, otko znam, da driblaju, da šutnu, bilo šta, onda se osjećaju bolje i više su motivisane. Znači, tri stvari ima. Mogućnost izbora, povezanost i napredak. Kada imate i radite na te tri komponente, verovatnoće da će vam igrači biti unutrašnji motivisani je veća. I zato ono što, kad kažem napredak, tu sad dolaze snage, veštine, šta sve može da se radi i na čemu treba da se radi, i ono zato što je, šta je tu korisno, da imate neki način praćenja tog napretka, da vi predočite tom igraču, prošle godine ili pre tri meseci bio ovakav, ima neku vrstu statistike, ili neku, da nije samo subjektivni osjećaj. Važan je subjektivni osjećaj, ali da vi imate kao trener nešto objektivno da možete mu kažete, evo vidiš, tu si napredovao. Jel vam ima ovo smisla? Zapamtite ovu teoriju, ovo važi svuda i u životu, ne samo u sportu. I ovo je pije vode u praksi.
maslo onako. Znači, napravite plan za praćenje tog napretka, zavisno od nivoa, za decu je drugačije nego za senior. Ono što je isto jako bitno je način komunikacije. I često slušam trenere koji koriste neke reči koje su kao po psihologiji zabranjene. Zašto su zabranjene? Ako ja vama kažem, zamislite, nemojte zamisliti vašeg prvog trenera u žutim helankama sa cvetićima. Šta ste vi uradili? Zato što naš mozak na nesvesnom nivou ne razume negaciju. I kada kažeš nemoj to da uradiš, naš mozak nesvesni čuje, ne čuje nemoj, nego čuje uradi to i to. Na stotine primjera ima i fudbalskih i rukometnih i odbojkaških, na primjer, obecima kaže nemoj da pogrešiš servis. Ono što je u stvari trener tebi rekao je nemoj, ne čuje mozak, čuje pogreši servis. Ili nemoj, sećam se jednog time-outova Serena Vukovića kad je vodio slovenačku reprezentaciju i rekao nemoj samo sad da izgubimo loptu i da primimo gol iz kontre. Šta se desilo? Izgubili su loptu i primili gol iz kontre. Tako da kad komunicirate, uvek se trudite da kažete šta treba neko da uradi, a ne šta ne treba. To je jedna stvar. Drugo, često treneri kažu pokušaj nešto. Kada vi komunicirate pokušaj, to je na nesvesnom nivou, znači bit će teško, pitanje je da li ćeš uspeti. Ako bi ja vama rekao pokušajte da ustanete, i ako bi vam rekao ustanite, kad biste ustali? Na ustanite. Znači, to pokušaj, trudite se da izbacite to. I treća reč koju sam ja odabrao za danas je ili kada kažete, kada date neku instrukciju i kažete idi levo ili desno. Onda na reč ili naš mozak zna da samo postoje dva puta. A često se dešava da postoje mnogo više rešenja. Ja lično gledam sport, bilo koji sport, kao rešavanje nekih situacija. Bilo da je to odbojka, bilo da je fudbal, bilo da je košarka, vi imate neku situaciju na terenu, treba da uzmete loptu i sad vi to nekako treba da rešite, da zatvorite, da uduplate, da šta god. I ako vi dajete rešenja i koristite reč ili, mozak samo gleda da nađe dva rešenja i čim nađe dva, on staje, ne razmišlja dalje. A često su najkreativnije rešenja neko treće ili četvrto. Znači, kada komunicirate sa vašim sportistima, trudite se da izbegavate reč ili bilo kakvu negaciju i pokušaj. Nego im govorite šta je ono što treba da uradi. To ima smisla. Pogotovo kod dece. Volio bih samo da podelim, ja ovu često vežbu da radim sa klijentima. Šta se u stvari dešava? Mi kad smo na terenu, nas ponese situacija. Naprimer, vi, ja sam siguran da svako od vas, kad bi mu ja pustio 30 sekundi da gleda neku utakmicu, da ne zna rezultat, on bi mogao da mi kaže koja ekipa vodi, a koja gubi. Je li tako? To bi prepoznali po govoru tela i koliko se zalažu i šta se dešava. Verovatno biste uspeli u tome. E sad, na nas jako utiče ono šta je oko nas, pogotovo rezultat. I da bi se borili protiv toga, jedan od načina je da sklonimo te misli iz naše glave i da očistimo glavu, kao kad imate kompjuter pa vam se otvori puno prozora pa se zabaguje kompjuter, šta onda radite? Resetujete ga, tako? Ovo je jedna vežba koja se zove disanje u kvadrat. Zašto u kvadrat? Zato što kvadrat ima iste stranice, samo što ovde nije reč o dužini, nego reč je o vremenu. I ono što bih ja sad pozvao da uradimo zajedno, a onda vi to možete raditi sa vašom ekipom, da biste upravo na neki način odvojili od realnosti i pokušali nešto da promenite. Jel me razumete šta hoću da vam kažem? Znači, da bi napravili neku promenu u glavi, gubite, na primjer, 2-0, ekipa potonula, ništa ne ide. Da bi napravili promenu, mora da dozvolite da oni za trenutak izađu iz realnosti. Kako da izađu iz realnosti? Tako, ovo je tehnika iz mindfulnessa, tako što dišu i na taj način očiste glavu od svih misli. Ajde da probamo zajedno pa ćete vidjeti. Može? Znači, udišete na nos, idete kao po kvadratu, imate udah,
ništa ne radite, izdah na usta, ništa ne radite. I ja ću da brojim, rećemo da je na primjer stranica kvadrata 5. I sad to izgleda tako, što evo ja ću raditi jedno, pa ćemo svi zajedno, znači, udišem na nos, ništa ne radim, izdišem na usta, ništa ne radim, pa onda opet udišem. Može? 3, 4, sad, udahnite na nos, napunite pluća, tako, sad ništa, nemojte raditi, 4, 5, izdahni na usta, 3, 4, 5, ništa ne radi, 3, 4, 5, još jedan krug, ali brojite sami. Sad dok ste ovo radili, o čemu ste razmišljali? Ste razmišljali kakva debilna vežba? ili tako nešto? Obično ni o čemu, zašto? Zato što nije lako udisati na nos, brojati i razmišljati. Na taj način vi gurnete fokus mozga na jednu stranu i zaboravite sve one misli pre. Kada ovo uradite 2 ili 3 kruga, onda vam je glava prazna, to jest vašim igračima, i onda možete da im kažete nešto šta je bitna informacija. Jer dok su u samom terenu i dok im sve to nešto dolazi, oni ne mogu da razmišljaju, jer je pažnja zaokupljena drugim nekim stvarima. Kada uradite ovo, vi na neki način očistite skroz vašu pažnju. I onda im kažete, ti čuvaj ovog, ti uradi ovo, i samo pravilo ono nikad više od 3 informacije, zato što ne možemo držimo više u glavi. Je vam ovo okej? Ovo je jednostavna vežba, kvadrat, i deca znaju kako je kvadrat. Ja moram da priznam da i futboleri s kojim sam radio su znali ovo. Meni je najinteresantnije, obično kažu kao futboleri su glupi, da izvinete, ali uopšte nisu ni o tome stvar, nego često se dešava da su futboleri neobrazovani, zato što vrlo rano, oni sa nekih već 4., 5. Razred počinju da treniraju kao profesionalno, prekidaju skroz školu, idu vanredno, i onda oni jadni ne znaju ništa i ne čitaju, uglavnom gledaju sad svi ovi novi, gledaju ove telefone, TikTok i ovo, i nisu obrazovani, ali to je problem za sve sportove, ne samo fudbal, to je današnja generacija. Prekidaju svi sada. Svi prekidaju i stavljaju. Kad dođu prosto razreda i košarkaši, nisu, znaš, to sve naučnici, tako bar se ne slažem. Ne, ja generalno u sportu se prekidaju, jako rano sve baca na sport, što je po meni potpuno pogrešno. Zato što ako je neko u 8. razredu dobar fudbaler, to ništa ne znači, to nešto će on biti profesionalni igrač. Ne samo u fudbalu, i u odbojci, u košarci. Zato što da bi postali profi igrači, puno stvari treba se poklopi, je li tako? Jer koliko, koji procenat od onih dece koje krene na početku, koji procenat postane profesionalni fudbaler? Ja mislim da je 0,001. Vrlo malo. E sad, šta je razlika između treninga i takmičenja? Zašto se dešava da na treningu su vam deca super, a na takmičenju ono katastrofa, pojede ih trema ili... Jeste imali verovatno taj slučaj? I kako ste to rešili, ajde, baš mi to. Treba mi vaša pomoć, evo ti. Jesi imao to da je razlika između treninga i takmičenja? Dobro, a sad ja bi tebe pitao, ako možemo, na ti, koja je razlika između treninga i takmičenja? Teren je isti, je li tako? Lopta je ista. Trčanje je isto. Samo ja vas molim da ćutite, da se čujemo. Da, biti se rezultata, biti se spoljnih faktora, sudije, roditelja, publike, itd. Jeste, upravo to. Znači, neki spoljni faktori utiču na igrača, i često i na trenera, da onda svoju pažnju ne gura tamo gde treba, a gde treba igrač da gura pažnju? Pa u ono što radi i kako izvodi elemente. Jer ako ti meni, ako ja znam da ti možeš da 4 pasa uradiš precizno na 10 metara, što to ne možeš da uradiš na utakmici? Zato što počneš da razmišljaš o nečem drugom.
ono što je tu dosta bitno je da vi kao trener preuzmete odgovornost, pogotovo kod dece, na sebe. I da kažete, nema veze koji je rezultat, igrate ono što je na treningu, šta god uradite, vi ste najbolji, super, moja odgovornost. Da im na neki način skinete to breme i to sve oko. I da ih natrate da se fokusiraju na ono šta rade. Jer osnovna poenta u sportu je da razmišljate o onome šta radite, pa ako to radite dobro, dobit ćete neki nivo, kad imate neki nivo, pretpostavka je da ćete pobediti onu drugu ekipu, ako je taj nivo viši nego od druge ekipe, je li tako? Znači, meni često dolaze klijenti i kada radimo vežbu, oni shvate da na utakmici potpuno o drugoj stvari razmišljaju. Jako im je važan rezultat. Jako im je važno koji gleda i šta će reći. Jako im je važno šta će biti posle. I razmišljaju dok igraju, ako pobede, kako će se ponašati drugi prema njima, ili ako izgube, kako će se ponašati. Umesto da razmišljaju onome što rade. Ovo rade i deca od 10 godina i profesionalci od 30 godina, potpuno isto. Je li imate još nekih ideja kako to skinuti pritisak? Zovete psihologa pa vam pomogu. Ili nekog kolegu. Kaži. Ima sam igrača, zadnja linija, kad se plašimo, treba da otvaramo igru, zadnja linija se plašio, plašio se. Tražio sam ono prvoj utakmici da ta autogol. Bila je prijateljska. Dobro. Nadam se da je bila prijateljska, da je te predsjednik, kako se zove, otpustio. Da vidi da se neće ništa desiti ako vam pogrešio. Da. Pa ti uspelo? Nije skroz, zato što... Ne, pa dobar pokušaj. Pokušajmo, pa. Jel šta se dešava? Jel šta se obično dešava? Kad krene frka, obično na početku, dok ne urade dva, tri dobra pasa, svi nešto beže od lopte i skrivaju se. Ili ako pogreše, onda isto svi beže od lopte i skrivaju se. I onda vi u futbolu imate, da se vam se razmaknu, sad da ulazim u teoriju futbola, razmaknu se linije i ne možete ništa da uradite. Ali važno je da vi taj deo pritiska, znači, vi morate da bude ti fokus na rezultat, ne treba da bude fokus na rezultat, treba fokus da bude na kvalitet igre. I da to hvalite. Jer, ovo je da dođeš u jedan, stvari, Ono što se pokazalo je da kada nekog hvalite, on je više motivisan nego kada ga kažnjavate i kada ga kudite. I vi se trudite da hvalite trud i zalaganje. Jer to je nešto što će vam doneti bolju igru, bolji kvalitet i na kraju bolji rezultat. Da li bi se Duško Vujošević? Pa, mislim da ne bi, ali ja s metodama Duška Vujoševića se ne slažem, pošto Duško Vujošević ima ove metode... Ko preživi Duška Vujoševića, Željko Obradovića bude dobar igrač, ali nismo intervjuisali one koji nisu preživjeli, a takvih ima jako puno. Ta metode dranja i toga, da biste to prihvatili, mora da budete na jednom nivou da vas to ne dotiče. U odbici je bio jedan Karpel, se čini mi se, onaj Rus, koji je vodio žene, koji je držao taj maut, svo vreme se drao na njih, svo vreme. I ja sam imao prilike da pričam sa jednom igračicom koja je bila kod njega, ali ona kaže, on to radi samo za publiku, on na treningu je potpuno normalno, nego on pravi predstavu. I onda ti kad gledaš sa strane misliš, bože, ovo je luda, one su lude što to trpe, ali one u glavi znaju da on se dere i uopšte ono, ne reaguje. Ja ne mislim da je dranje najbolji način. I vi kao trener morate da se kontrolišete, to je osnovna stvar. Jer vi ste... Znatim ovde, vi ste idoli, vi ste primer deca u jednoj fazi razvoja, tamo negde 13. 14. 15. gledaju trenera kao idola, kada se otkidaju od, da kažem, roditelja, pa su im treneri idoli. I na vama je velika odgovornost da budete dobar idol. Zdago? E sad, ono što sam ja teo nešto da uradimo korisno, je svako od vas ima neku vežbu koju voli, i za koju misle da je dobra, koju radi, pretpostavljam. Ono što je snaga kada imate ideju, kada imate neku robu, ja dođem, dam vama robu, vi mi date pare, ja uzem pare, idem kući s parama, vi idete kući s robom. Ali ako ja imam neku ideju i dam vam ideju, a vi meni date vašu, ja idem kući sa dve ideje. Tako ono što ću vas sad zamoliti je da razmislite o nekom vašem treningu koji je dobar, nekoj vežbi koja je dobra, za koju mislite baš dobra,
i da nađete ovog para do sebe koji sedi pored vas i da mu objasnite tu vežbu, a on vama da objasni njegovu dobru vežbu. Jel može? Imate dva minuta. Znači, dva minuta imate. Godinama ne mogu se objasniti ni dan danas, pa ne znam koliko je to pametno. Znači, koristite ove skupove da razvojite, budite otvoreni ka drugima, jer ne može vam niko ukrasti znanje. Jer vi kada nešto podelite s nekim, vi ste toliko dobri sa njim, da on vas tu ne može ni da stigne. Vi ste, dok vas on stigne, vi ste radite nešto peto. Znanje je jedina stvar koja može se deliti. A rekli smo da biste bili dobar trener, mora da imate znanje. Zato i služe ovi kursevi i sva ova edukacija, između ostalog i naravno to što se vi edukujete, da biste povećali to znanje. Ja ovo za kraj ja sam izdvojio tu neke preporuke šta je ono što mislim da je bitno da biste zaista bili trener za pamćenje. Da se uvek setite da poenta sporta je zabava i da deca ili igrači ili igračice treba se zabavljati, da im bude lepo. Kako? Da plate članarinu. To nisam ovde uključio, to nije povezano sa psihologijom, ali da bi plate... Koja deca će vam dolaziti na trening? Evo, ja imam klub, doduše odbojkaški, zajedno s mojim kolegom, i jednom se desilo da je trener hteo da pobedi, ne znam, 25-7 neku ekipu. Ja sam mu rekao, vidi, sledeći set mora ti igra druga postava. A on kaže, ne, ja ću da pobedim, da bi bilo ubedljiva pobeda. Ja sam, to je bilo danas, rekao, vidi, ako to uradiš, dobit ćeš otkaz, ja ću ti izbaciti iz kluba. Zato što treba i druga deca da učestvuju, ne samo zbog članarina, nego zato što došli su deca da se igraju, svi vole da se igraju. Kad imate priliku, ubacite i tu drugu decu. U odbeci to imate, ono ubace nekog na 24, pa on uđe i oni pogreše servis, tu je kraj, to je potpuno bez veze. Ali dajte priliku svima, jer poenta je da se zabavljaju. Pa tek onda posle rezultati, pogotovo u mlađim kategorijama. Ovo da brinete za fudbalere kao ljude, ne samo za sportiste. Kada je neko povređen, da ga nazovete, evo moja ćerka se povredila pre neki dan, pa je trenerica mi poslala poruku kako. To znači da ona ipak brine za nju, da nije samo vi bitan rezultat. Pitajte ih s vremena na vreme, ne stalno. Nađite neki način da vi dobijete feedback šta oni misle. Pogotovo ako su mlađi. Jel imate trenera koji je ono, ja sam glavni, šta me briga, šta vi mislite, ja ću kako ja mislim da treba. Napravite neki način da skupite te feedbacke, da li napišu na papir, da pošalju mail, nemam pojma, sad s ovim tehnologijama svašta može da se uradi.
Ali pitajte njih, nešto ćete tu možda čuti pametno, verovatno ćete čuti masu neke gluposti, ali nešto će možda biti pametno, što njima znači, vi to možete da iskoristite, da njima i vama bude lepše. Ovo isto, fokusirajte se na performans, ne na rezultat. Gradite taj odnose. Ne samo da bi vas zapamtili, vi imate ogroman uticaj, pogotovo sa mladima, ogroman uticaj na živote te dece. Ja kada sam bio mlad, kada sam tek počinio da igram, ušao u prvu ekipu, Vojvodina me pozajmila da igram u nekoj trećoj ligi, i u toj trećoj ligi je bio izvesni, klub se zvao, čini mi se, Proleter, i to je bio izvesni trener Sava. Trener Sava koji je čitav svoj život bio samo u trećoj ligi. I ja dođem na prvu utakmicu i onako sam odigrao, nisam ništa specijalno, ali odigrao sam korektno. On me vozi kući, golf dvojka, i kaže, ma neće tebe ništa biti. Ja tad 16 godina. On, na primjer, 40. Ma kaže, ti to što igraš, to nemaš ti pojma. Ja došao kući, sad se rasplakao. Sava rekao da ja nemam pojma, da ste čovjek. Međutim, taj Sava meni pomogu u stvari, zato što ja svaki put kad sam teo da odustane, ja se setio tog fucking Save i rekao sam mi ne šmajci tog Save. Nisam ga posle vidio, on je još vodio taj klub jedno vreme, onda su gasili taj klub. Tu Save. Tako da, moguće bez tog Save. Moguće. Sava ni... Pa, ja sam to se potrudio da bude na dobro, ali... Napravite tako da vas i vaši igrači sećaju kao jedno pozitivno oblik, ali imate ogromno utjece na njih. Podržite ih, brinite o njima, pomozite im, skinite taj balast tih rezultata i sve ostalo. I ono što je isto jako bitno, vi morate da kontrolišete svoje emocije. Jer ako vi ne kontrolišete svoje emocije, derete se i budete agresivni, sad po novom zakonu, to dranje i sve, to se isto može karakterisati kao neka vrsta nasilja. Ali, vidite, ovom drugom profu je koristio ovog jodu, ja isto volim. Te džedaje, u džedajima, ako se sećate, imate onaj dark side i bright side. Budite ovaj beli džedaj, a ne ovaj crni, koji se samo dernja i kažnjava. Na vama je odluka. Hvala lijepo na pažnju. Zaista imam dve informacije da vam kažem koje su jako značajne. Pre svega da se zahvalim našem eminentnom gostu Andriji Geriću na sjajnom predavanju i konačno smo malo izašli iz onoga našeg klišeja da pričamo samo isključivo o nekim sistemima i da volimo da puno toga demagogišemo u vezi fudbalske igre i naše profesije. Čuli smo nešto novo i iskoristite svaki ovaj seminar, kad dobijete jednu informaciju u nekom seminaru, već ste se obogatili. Dve informacije imam za vas. Prva informacija, da, ko je obnovio svoju licencu, a nije podigao u Fudbalskom savezu Vojvodine, te licence se nalaze ovde kod našeg saradnika, kod Milana Mirkovića i kod gospodina Kesića, i možete da podignete vaše licence koje ste obnovili, koje su vam istekle, bile u prethodnom periodu. I druga značajna informacija, gde apelujem na sve vas, da u vašim sredinama prenesete sledeću informaciju. Sa sezonom 2024-2025 u radu sa mlađim kategorijama moći će isključivo da dozvolu za rad ili licencu za rad, kako god hoćete, dobiju treneri koji im poseduju JUT licencu. Krenula je zvanična edukacija futbolski trenera za jut licence. Naš teritorijalni savez, Futbolski savez Vojvodine i Centar za edukaciju futbolskih trenera je dobio odobrenje od Centra za edukaciju futbolskih trenera Srbije da edukujemo trenere sa jut B licencu. I konkurs za jut B licencu je otvoren i sve podatke možete da vidite na sajtu Futbolskog saveza Vojvodine i na sajtu FSV Info. I tamo piše sve informacije za tu edukaciju. Takođe, na
Centru edukacije fudbalski trener Fudbalskog saveza Srbije otvorene su dva konkursa za Elite Youth A licencu. To je najveća moguća licenca u radu sa mlađim kategorijama. Tretirajte kao pro licenca u radu sa mlađim kategorijama i otvoren je konkurs za nacionalnu pro licencu. Novina u vezi nacionalne pro licence je da možete naravno da aplicirate ukoliko imate validnu UEFA licencu, da aplicirate i novina je da sa nacionalnom pro licencom možete da vodite prvu ligu Srbije i od sezone 2024-2025 moći ćete da vodite i srpsku ligu Vojvodine. Hvala vam na pažnji i bilo mi je zadovoljstvo. S ovim je seminar završen. Prijatno.